Ćao svima, ja sam Nali, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas, kao što vidite po naslovu, pričat ćemo o mnogo ozbiljnoj temi. U par navrata pokušala sam da snimim ovaj video za TikTok, ali jednostavno nisam mogla da utrpam sve što mogu da kažem i sve što treba da se kaže na ovu temu u 3 minuta. Zato će ovo biti nekako malo možda duži video, ali potrudit ću se da kažem ono što je najvažnije, da kažem poentu, s tim što ja neću pričati o stvarima koje ste čuli u školi, tako da ovo nije basic video o zdravlju, kako treba da se pazimo i tako dalje. Ja ću pričati stvarno o nekim stvarima koje neće baš svako da vam kaže na televiziji i pričat ću neko moje iskustvo sa tim, jer nažalost ga imam. Ja o ovome uopšte nisam pričala, ali ne znam koliko ste bili upućeni u moj TikTok 2021. godine, gde sam ja svaki dan pričala šta jedem i kako ne mogu da smršam i stalno sam plakala kako ja ne mogu da smršam. A pritom sam ja bila mnogo očajna zato što sam ja, kada se prežderem, ja tu hranu, jel te, izbacim napolje na usta. Da ne kažem povraćam. Ukoliko želite da čujete više o ovome svemu, ostanite do kraja videa. Prvo da kažem, ljudi koji pate od bulimije imaju problema vezani za hranom, što naravno logično, ali oni imaju veoma drugih problema, možda kojih nisu svesni. Ukoliko si nekad problem gojaznosti rešavao tako što ćeš da ispovraćaš hranu, prvo treba da se zapitaš zašto jedeš toliku količinu hrane. Veoma je bitno da razjasniš sebi u glavi koji problem imaš. To nije problem samo sa hranom, to je problem neki iz tvog života koji ti nosiš. Da li je to problem neka velika ljubav, da li je neki veći problem, da li je možda problem u porodici. Svako od vas koji ima ovaj problem treba sam za sobom da sedne i da razmisli gde je problem. Jer kada treba da rešite ovakvu stvar, morate da vidite gde je problem i zašto ste sebe doveli u tu situaciju i koju to emociju zatrpavate hranom. E sad, verovatno je ovo jako kliše što ću reći, ali nijedan problem nećete rešiti tako što ćete pojesti čokoladu, nijedan raskid, vi se nećete pomiriti sa dečkom, devojkom, nećete popraviti ocenu u školi, nećete se pomiriti ni sa kim ste se posvađali, ukoliko da samo sednete, plačete, jedete, gledate film. To jednostavno nećete rešiti hranom, već treba da razmislite o problemu, treba da razmislite o postupcima te druge osobe i o vašim postupcima i da vidite kako možete da rešite neki konflikt ili generalno neki problem koji se desio. Jer samim tim što vi zatrpavate probleme hranom, vi ćete samo dobiti mnogo novih problema. To je prva i najvažnija stvar koju želim da vam kažem. Druga stvar je, ukoliko nekom potrebna pomoć da se otvori, da priča sa nekim, jer u poslednje vreme smo postali mnogo otuđeni, mnogo izdajemo jedni druge, mnogo su se prijateljstva pokvarila. Tako da, ne znam, možda vam je lakše da se meni obratite u DM, da mi ispričate vaš problem, da ja pokušam da vam pomognem. Stvarno bih voljela, ukoliko nekom pomognem bilo kad, u bilo kom periodu mog i vašeg života. Zato slobodno možete meni da pišete, to vam je sigurica, zato što ću vam pomoći, a i znate da ću ja taj problem da zaboravim u roku od pola sata, što znači da ostaje isključivo između mene i vas. E sada, htela sam da pređem stvarno na stvar. Povraćanje. Koliko je to zapravo štetno? Nije samo štetno za zdravlje. To ste verovatno čuli 100 puta na televiziji, šta se sve dešava. Ja to stvarno neću da ponavljam kao prvo, zato što niti sam završila medicinsku školu, niti planiram da upišem medicinski fakultet. I ne razumijem se toliko u biologiju, pa neću da pričam o tome kakvih problema se sve dešava u crevima, krvna slika, koliko se pokvari, apsolutno sve. To verovatno možete da potražite kod stručnog lica, mislim izabranog lekara. Ja ću pričam više o nekim drugim stvarima. Kako funkcioniše proces bulimije? Tako što neka osoba želi da smrša, bude na dijeti, ali generalno zbog nekih svojih ličnih problema, kao što sam malo pre pomenula, želi da jede veliku količinu hrane, jer, na primjer, to znam da je tačno,
neke vrste hrane kao što je hedonistička hrana, odnosno na primjer velika količina slatkiša ili bilo koja hrana u većoj količini može da poveća vašu dozu endorfina i to je hormon sreće i vi jednostavno malo zaboravite na te probleme zato što ste srećni jer ste pojeli tu čokoladu. Međutim, osobe koje imaju problema sa bulimijom, one nisu srećne kada pojedu puno čokolade, već žele to da izbace napolje. E sad, ne znam da li ste primijetili, ukoliko ste nekada to uradili, ja se nadam da niste, da se vama ponovo jede to isto. I vi kada izbacite tu hranu napolje, vi imate potrebu da unesete još te hrane, jer se to računa, to sam barem ja tako mislila. Naprimjer, ajde dobro, ja sam sad to izbacila, što znači da ja sam unijela 500 grama nečega, izbacila sam napolje 500-600, što znači da ja mogu da pojedem 700. Što je logično, nije dobro i samo se vrti u krug i vaš organizam kada izbaci hranu napolje, on traži da je unese ponovo zato što vi kada povraćate, ne povraćate samo hranu, vi povraćate mnogo, mnogo, mnogo drugih produkata i želudca koji su mnogo bitni za varanje i za zdravlje. Ja neću da pokrećem tu temu jer ne želim nešto pogrešno da kažem. A ovo bi trebalo da bude malo edukativniji video. Znači svakako sam 100% sigurna, vi to kada povratite, vama će jednostavno se traži još i još hrane. Troduplo više hrane ćete vi na kraju da pojedete. To što ste pojeli prvo, onda to što ste povratili. Onda posle toga, da ne pričam o tome da ćete vi dobiti na vagi mnogo, mnogo, mnogo. Vi ćete se ugojiti. Ako postoji velika verovatnoća, ljudi kažu da se smrše od toga, ali ukoliko dosta toga radi, dosta tog puta radite i posle toga jedete, vi ćete se samo ugojiti. E sad, šta ste onda dobili? Onda smo dobili mnogo, mnogo problema. Dobili smo problem, psihički problem koji ste imali u početku. Dobili smo problem gojaznosti. Dobili smo problem, sigurno ćete dobiti neki problem sa vašim crijevima, sa želucem i dobili ste problem bulimije. Što generalno kada se sve to poveže mnogo loše stanje. Zato vam predlažem da rešavate svoje probleme odmah i sljedeći video koji ću snimiti bit će vezan za depresiju i o tome ću pričati mnogo više. Imaću mnogo stvari da kažem za to, ali... Jako je pouka ovog videa sada je da morate da rešavate probleme i da ne smete nikako da rešavate svoje probleme tako što ćete da jedete, a nećete smršati tako što povraćate. I to je to. To je to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se svidao, obavezno ga lajkujte i subscribeite se na moj kanal. Već sutra izlazi video o depresiji i onda će biti posle tog videa će biti veselije teme, ali voljela bih malo da budemo edukativnije. Tako da, čao!